Ja stvarno ne znam, verovatno se vi i ja nismo čuli kad sam ja vama pričao, ja sam vas pomno slušao. 35 godina doneću vam dokumentaciju, možda ste vi projektor na 50 godina, 35 godina je prvi 1987. godine projektovna brana. To je jedna stvar. Druga stvar, ona je trebala da bude završena 1991. ili 2. godine, slagaću vas to, ja sam to u pravu. Šta je, majke, izvinite, molim vas, od 1992. do 2013. godine prošlo je koliko? 20 godina. Pa mislite da ti ljudi tamo što nemaju vodu, da ne bi potrkali do sad od žeđi. Ja mislim da to ipak postoji određeni... molim vas samo, znači. Znači, mislim da tu postoji određeni interesi od ranije. Sad gurati do kraja ovo, pazi, gurati do kraja ovu investiciju može da škodi građanima Valjeva u perspektivi. Što se tiče tog vašeg turističkog potencijala, ja sam upravo malo pre rekao, sve brane vašeg tipa koje su predviđene za vodosnabdevanje u Evropi, zabranjen je bilo kakav turistički angažman oko njih. Zašto? Zbog uticaja čoveka na zagađenje vode koja treba da bude voda za piće. Hoćete da mi kažete da je zdravije piti vodu iz akumulacije nego iz pakalja? Šta ćete da radite sa pakljama? Hajde kažite ovde šta ćete sa pakljama da radite. Građanima Valjeva. Iskreno da vam kažem, dokle je stigao Kalinić, taj jeste u pravu ste, ja sam pogrešio, zaboravio sam to. Dokle je stigao on? Kažite. Dokle je stigao Kalinić termoelektrana? Doktore, molim vas, da se... Znači, svi ovi aspekti što ste vi sada ovde ponovili, ja sam malo pre rekao. Mislim da treba dobro razmisliti o ovome o daljem nastavku. Molim vas sve govornike, u buduće, da se u svom govoru i u svom nastupu ne obraćate prethodnim govornicima i tako izazivate repliku za replikom. Vi iznosite svoje stavove... I on, normalno da će svi ostali koji to slušaju porediti ono što ste vi rekli, ono što je prethodni. To izlaženje i obraćanje prethodnog govornika nas vodi da mi ovu sednicu nećemo završiti od 12 sati u noći. Molim vas. Možete izaći bez obraćanja pojedinačnih, iznosite činjenice i stavove. Bez obraćanja prethodnog govornika. Molim vas. Ništa nije sporno, ništa nije sporno. Samo dve stvari ću da kažem. Što se tiče turizma, znači, kako sada kažem, nije isto ili nije tačno, ili nevjerovatno. Vaš stav je taj, taj. Evo, moj stav je, znači, na osnovu svih dosadašnjih jezera koja su našeg tipa, na osnovu svih dosadašnjih stručnih analiza i istraživanja, na jezeru koje je 2,5 kvadratna kilometra veliko, koje je duboko 75 metara, koje ima 50 miliona kubika vode, bit će dozvoljeno i dozvoljeno je plivanje, pecanje, podvodni turizam, ribolov, neće se moći koristiti samo motorni čamci koji nisu na struju, kako da kažem, koji mogu da zagade, znači, bit će dozvoljeno. Evo da, radi vaše informacije da vam kažem, samo pre 10 dana mi se javila se reprezentacija veslača Srbije ili kako već, sad već pitaju kad, jel bi došli tu da obavljaju treninge. Znači, oni to rade inače i na jezeru kod Kragujevca i na svim drugim jezerima. Znači, nemojte da imate dilemu, potencijal turistički je vrlo veliki. Doktore, opomena. Molim, ne možete. Prekinuću ovo. Što se tiče, pomenuto je, šta ćemo raditi sa pakljama? Ljudi moji, paklje biti u funkciji. Paklje sada, sa ovim potencijalom, trenutno, ne može samo da iznese da snabde grad Valjevo, ljudi moji. Pa zašto koristimo Gradac? Pa nama je Gradac alternativa, mi Gradac moramo da čuvamo. Sad čuje Bož da se dogodi da nam paklje otkažu potpuno, pa šta ćemo mi da radimo ovde? A da ne pričamo, opet moram da vam kažem samo, znači, ovo nije hidrosistem samo za grad Valjevo. Ovo je hidrosistem za 200.000 stanovnika koji očekuju ovu vodu. Zašto traje ovako dugo gradnja brane? Ljudi, ja to ne znam sve detalje od toga, ali samo da vam kažem. Ova se brana gradi onolikom dinamikom i onakvim tempom koliko para ima. Šta ćemo da radimo ako ove godine se bude dogodilo, a vrlo je moguće, da u rebalansu državnog budžeta pare koje su opredeljene za nastavak završetka čišćenja akumulacije budu uzeta.
Ljudi, neće se ove godine čistiti brana. I ove godine se neće raditi. Nemojte, to neće biti, hvala. Ajmo, molim. I samo nemojte, molim vas, brana je vaša, naša. Nije brana naša, kaže, brana vašeg tipa. Nije, brana je našeg tipa, Valjevskog. Hvala, direktor. Izvolite. Uvaženi odgovornici, gledao se pred malih ekrana, predsjedniče. Ja ću biti vrlo kratak, kad sedim tu 7 sati, eto, čisto da izađem za govornicu. I da nasmijem gospodina Bradića. Molim vas. Znate šta, nemam korpus za lik dokaze, ali izneću nešto što sam eto čuo. Da je 35 godina isisava novac iz budžeta Republike Srbije. Dakle, početna cena je bila 20 miliona, sada smo blizu neke cifre od 100 miliona. Moje informacije koje ne mogu da dokažem su da je crnogorski lobi isisavao pare iz Republičkih fondova Republike Srbije i da korigujem gospodina Miću Ilića, da nije tačno da su otvoreno puno radnih mjesta u brani, čak su i fizički radnici, i ta informacija imam, dovodim iz Crne Gore, čak i Balterđije i pojedine firme, da su pojedina plemena iz Crne Gore tu dovodile svoje radnike. Tako da vas korigujem da nije tačno da su u Valjevu, da je puno ljudi iz Valjeva radilo na brani, nego da su uglavnom radili ljudi iz Crne Gore. Zahvaljujem. Hvala. Molim vas. Tomašević u opomena. Nije, ima veze. Radit ću, izvolim, replika, 2 minuta. Poštovani građani, druže predsjedniče. Molim vas mir i tišina. Zašto vas uznemiruje član 70 i 71? Znači, kaže, ukoliko član 70, ukoliko se odbornik u svom izlaganju na sednici Skupštine uvredljivo izrazi o drugom odborniku, navodeći njegovo ime i prezime ili funkciju, odbornik ima pravo na repliku samo jedan put u trajanju od 2 minuta. To ste rekli. I što vas to sad iritira? Slobodan je Gvozdenoviću, jer vas iritira. Evo, ja sam sad pomenuo njegovo ime, da očekuje da on izađe. Znači, tu smo da radimo, ako ste se umorili, uz puno uvažavanje vaših godina, svi mi izađemo napolje, izađite i vi odmorite se, Jovan Lukić će voditi Skupštinu. E sad, da ja kažem ovom ekspertu za antene, ovom odborniku iz pobede, što je prebegao u SNS, Zoranu Đuriću, nemojte više da izlazite za govornicu tek onako. Jer građani nisu birali odbornike da izađu za govornicu tek onako, pa da pričate ovde svašta šta vam padne na pamet. Pričate nebuloze, vi još spavate, gospodine Đuriću, niste se još probudili. Morate... Ja sam, gospodine predsjedniče, Bradić, a Boba je Obradović. To ste rekli. I očigledno je da ste se umorili i stvarno bih vas ja zamolio da odemo ja i vi zajedno popijemo sok. Evo, ja ću platiti. Gospodine Bradiću... A bit ćete sigurni, garantujem život. Gospodine Bradiću, opomena. Je li to drugarska? Drugarska. E, toliko imam da kažem. Gospodine profesore, doktore Mihajlo Jokiću, a vi, doktore Mitu, ste mi veoma simpatični, stvarno. I mislim... I vi ste meni simpatični, ja nikad ne zaboravljam koliko ste mi vi od svih prijatelja pomogli u bolnici što se tiče lično mene i to se nikad neće zaboraviti. Hvala. Hvala, gospodine Obradović. Hvala vas, izvolite. Gospodin Zoran Jakovljević, raniji gradonačelnik, diplomirani inženjer, tako da. Evo da se pridružim u ovoj veseloj atmosferi, iako se radi o ozbiljnim stvarima.
Neko ko nije iz Valjeva došao bi ovdje u Skupštinu, on bi bio totalno sluđen. Ko je na vlasti, ko je opozicija ovdje? Šta se dešava? Pa ne, ovo je iskreno. I mi iz Demokratske stranke smo jako povređeni. Uzeste nam posao, mi nemamo šta da pričamo. Hvala. Ste se javili za reč, gospodine Tomašević? Izvolite, izvolite. Molim. Želi još neko reč? Ne. Ako ne želi, da ga samo. Ko je za to da se usvoji program rovni i finansijski plan, odnosno izveštaj o radu i finansijskom planu, neka digne ruku. Tomaševiću, molim vas, budite dobri. Da, da, da. 28. Protiv? Uzdržanih? Konstatujemo da smo usvojili izveštaj. Razmatranje izveštaja o radu Direkcije za poljoprivredu i robne rezerve grada Valjeva za 2012. godinu. Dobili ste izveštaj. Otvaram raspravu. Gospodin, odnosno odbornik Bradić, izvolite. Ja znam, direktore, da se vi spremate za moj napad, ali su vas prevarili. Ja želim vas da pohvalim. Nastavite tako da radite, samo vam stavljam zamerku jednu, a to je što ste i sami priznali, i dobro, kad prizna neko, pola mu se prašta, to je za ovaj rok što je naložio revizor, to je na strani 11. Drugo, onaj zahtev koji ste podneli za vaše školovanje, meni su rekli da vas kritikujem za to. Ne. Ako druga preduzeća imaju pravo da svoj kadar školuju, imate pravo i vi da se školujete. I nama treba što bolji kadar i što bolji ljudi. I nastavite samo tako da radite, ja nemam ništa drugo da vam kažem. A oni koji su vam rekli da će vas Bradić Ljubomir kritikovati, vidite da su vas prevarili. Hvala puno. Dalje, nema, zaključujem raspravu, glasamo. Ko je za, neka digne ruku. Za, protiv, uzdržanih, nema, idemo dalje. Razmatranje izveštaja o radu Centra za socijalni rad Kolubara Valjevo 2012. godina. Direktor? Direktor nema dopunu, dobili ste pisani materijal, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu, glasamo, ko je za... Neka digne ruku. Protiv. Mićo Jankoviću,
Mićo Iliću da se vratiš u svoje mesto. Ima više Mića Jankovića, ali nisi razumeo. E, tako da znaš. Ti ne moraš sve da razumeš. Ne. E, tako je. Ko je sad? 18. Razmatranje izveštaja o radu turističke organizacije Valjevo za 2012. godinu. Dobili ste materijal. Direktor, odnosno direktor tu, da. Dopune nema. Otvaram raspravu. Zatvaram raspravu, nema rasprave više. Ko je za, neka digne ruku. ...34 za, protiv, uzdržanih, nema. Konstatujemo da smo doneli odluku. Sljedeća tačka dnevnog reda, pretres. Predloga odluke o izmjeni odluke Skupštine grada Valjeva broj 464, povlaka 7 kroz 2011, povlaka 08 od 29. decembra 2011. godine. U zagradi piše, vidite ovde, Stefil. Bojana Timotić tu. Nema ništa da se dopuni? Nema. Dobili ste pisani materijal. Izvolite. Nema rasprave, glasamo. Ko je za, neka digne ruku. ...33 za, protiv, uzdržanih, nema. Idemo dalje. Pretres predloga odluke o obavezi podnošenja poreske prijave. Izvestilac Gordana Radojičić. Gordana je tu. Nema dopune. Otvaram raspravu. Ne želi niko da diskutuje. Glasamo. Ko je za? ...27 za, protiv, uzdržanih, zaključujem. Doneli smo odluku o prihvatanju. Razmatranje izveštaja o radu i poslovanju Doma zdravlja Valjevo za period 1.1.2012. 31.12.2012. Doktor Milivoje Simović tu. Dobili ste materijal. Dopune nema. Otvaram raspravu. Niko ne želi da diskutuje. Molim ga samo. Ko je za? ...27 za, protiv, uzdržanih, konstatujem da smo doneli odluku. Razmatranje izveštaja o radu zdravstvene ustanove Apoteka Valjevo, Valjevo za 2012. godinu. A vi ste tu? Dobro, uradujem. Molim vas, otvaram raspravu, dobili ste materijal. Izvolite. Nema rasprave, glasamo. Ko je za, neka digne ruku. ...26
Za. Protiv. Uzdržanih. Konstatujem da smo doneli odluku i usvojili izveštaj. Razmatranje izveštaja o radu Ustanove kulture Centar za kulturu Valjevo 2012. godine. Direktor Slađana Marković. Tu je, molim? Dobro, vi ste kao predstavnik u redu. Hvala. Otvaramo raspravu. Izvolite. Glasamo. Ko je za, neka digne ruku. Trideset i jedan. Protiv. Uzdržanih. Konstatujemo da smo doneli odluku. Sljedeća tačka dnevnog reda. Pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na odluku o izmenama statuta Ustanove kulture Centra za kulturu Valjevo. Dobili ste pisani materijal. Otvaram raspravu. Dobro, ako... Ima li diskutanata? Nema. Molim vas da se izjasnimo. Ko je za, neka digne ruku. Za 26. Protiv? 4. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo usvojili izveštaj. Razmatranje izveštaja o radu Matične biblioteke Ljubomir Nenadović Valjevo 2012. godina. Direktor? Ja sam. Tu ste. Hvala. Nema dopune izveštaja. Otvaram raspravu. Niko ne želi, glasamo. Ko je za, neka digne ruku. Za 27. Protiv. Uzdržanih. Konstatujem da smo usvojili izveštaj o radu Matične biblioteke. Razmatranje izveštaja o radu Narodnog muzeja Valjevo za 2012. godinu. Direktor je tu, dopune nema, sve je napisano. Izvolite. Alo, molim vas, ne poštujete. Glasamo, ko je za? Trideset i jedan. Protiv? Uzdržanih? Usvojili smo izveštaj sa 31 glasom. Razmatranje izveštaja o radu Međuopštinskog istorijskog arhiva Valjevo za 2012. godinu. Direktor? Tu. Nema dopune? Nema. Pisani materijali imate? Otvaram raspravu. Izvolite. Glasamo. Ko je za, neka digne ruku. Trideset i dva za. Protiv. Uzdržanih. Konstatujem da smo usvojili izveštaj sa 32 glasa za. Razmatranje izveštaja o radu Zavoda za zaštitu spomenika kulture Valjevo. Valjevo 2012. godine. Direktor? Prisutan. Materijal tu. Izvolite.
Nema učesnika, da samo. Trideset četiri za, protiv, uzdržanih, sa 34 za usvojili smo izveštaj. Razmatranje izveštaja o radu Moderne galerije Valjevo za 2012. godinu. Direktor, tu. Dopune nema? Ne. Pisani materijal imate, izvolite. Glasamo, ko je za? Neka digne ruku. Trideset pet za, protiv, uzdržanih, nema. Konstatujem da smo sa 35 glasova za usvojili izveštaj. Razmatranje izveštaja o radu Internacionalno umetničkog studija Radovan Trivanac Navac Mića za 2012. godinu. Direktor, molim, tu ste. Dobili ste pisani materijal takođe, otvaram raspravu. Ko želi reći? Nema nikoga, niko se ne javlja. Da samo, ko je za, neka digne ruku. Trideset dva za, protiv, uzdržanih. Usvojili smo sa 32 glasa za. Razmatranje izveštaja o radu Ustanove za fizičku kulturu Valis Valjevo za 2012. godinu. Direktor je tu. Izveštaj pisani je tu. Raspravu otvaram. Izvolite. Odbornik Zorica Jocić. Hvala. Da ne bi bilo da Srpska napredna stranka nije pohvalila ni jednu od ustanova iz Socijalističke partije Srbije, zadovoljstvo mi je da pohvalim ovu ustanovu i njenog direktora na jednom krajnje odgovornom radu u svim ovim godinama, jer svi mi ili naša deca koristimo tu Petnicu pre svega i znamo koliko je čista, uređena i koliko je to pravo bogatstvo za ovaj grad. Sigurno je da direktor Nikola Minić ima veliku zaslugu za to što je ova ustanova za sve ove godine održala jedan vrlo reprezentativan nivo. Gledajući plate njegovih zaposlenih, jasno je da su one među najnižim u gradu Valjevu i da tako jedan mali broj ljudi obavlja tako složene poslove. I sami ste svesni da kad dođete u Petnicu da ne možete naći ni jednog opuška ili recimo papirića ili bilo čega i da je to toliko čisto da nam svima služi za primjer i za ugled. Osim toga, mi svi znamo da u poslednjim godinama da je ova ustanova proširila i svoju delatnost vezano i za skijalište i za Partizan i sve drugo i uspeli su sve to da pokriju sa maltene istim brojem radnika i minimalnim zaradama. Tako da mi iz Srpske napredne stranke pozdravljamo kvalitet rada i uspeh ovog direktora. Radonačeniće, i vi dobacujete, nije u redu. Nije u redu, Radonačeniće. Molim vas, nije u redu. Još neko želi reći? Glasamo, ko je za, neka digne ruku. Dvadeset sedam za, protiv, uzdržanih, konstatujem da smo usvojili sa 27 glasova za. Razmatranje izveštaja o radu Javnog informacionog preduzeća Radio Valjevo za 2012. godinu. Direktor, tu, pisan izveštaj ispred vas. Izvolite.
Nema. Diskutanata, glasamo. Ko je za? ...28 za. Protiv? Uzdržanih? Nema. Za 28 glasova za usvojili smo izveštaj o radu Radio Valjeva. Pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na statut javnog informativnog preduzeća Radio Valjevo. Dobili ste takođe pisani materijal. Otvaram raspravu. Glasamo. Ko je za? Neka digne ruku. ...29 za. Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da smo usvojili to sa 29 glasova za. Sljedeća tačka dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o radu Kulturno-umetničkog društva Abrašević Valjevo za 2012. godinu. Branko je tu. Nema dopune. Pisani materijal imate. Otvaram raspravu. Niko ne želi dugo reći, molim. Tako je. Glasamo. Ko je za, neka digne ruku. 33 za. Protiv? Uzdržanih? Nema. Znači, konstatujem da smo usvojili izveštaj sa 33 glasa za. Sljedeća tačka dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o radu Komisije za ispitivanje svih aktivnosti vezanih za realizaciju i rekonstrukciju Karađorđeve ulice. Ono što sam ja tražio, odnosno dobio od predsednika Predraga Rasulića, vi ste taj materijal dobili. On je ispred vas. Otvaram raspravu. Izvolite. Diplomirani građevinski inženjer Zoran Jakovljević. Jesam dobro rekao, jel? Raniji gradonačelnik. Evo, ja bih u stvari volao da nastavimo u onom veselom toku sa one teme, međutim, stvar je preozbiljna. Ovo su, da kažem, rad komisije. Komisija je ušla, da se opet našalim, u deveti mesec svog rada. Znači, normalna trudnoća bi se završila, nešto bi se rodilo. Ovaj predsednik komisije je napisao nešto što je smešno. Nije ni izveštaj, nije ništa. On je samo objasnio da nije dobio neki 40.000 mesečno od sadašnjeg zamenika gradonačelnika, da nije dobio kancelariju i da je dobio 9-10 kila papira. Kako je to izveštaj? Ali da objasnimo. Dakle, ovde je sve jasno. Već na prvoj sednici 24. oktobra predsednik je shvatio da su svi papiri čisti, da je sve čisto, što se lako dokazalo i na prvoj sednici gde sam ja insistirao da komisija donese takav zaključak da niko nije ukrao 800 metara ulice. Što je šokantno bilo kao podatak. Međutim, on nije uopšte prihvatio jednu takvu sugestiju, jednu takvu vrstu zaključka i ja znam da se ova komisija nikad neće završiti. Dakle, nikakav izveštaj neće biti jer se zna da tu nema ništa. Drugi aspekt ove priče je krivična prijava protiv mene i određenih još lica. Mi znamo da je vršen pritisak na tužioca. Tužioc je našao naravno da tu nema nikakvih malverzacija, nikakvih krivičnih radnji. Ja s punim pravom očekujem sad ovde da Slobodan Gvozdenović, gde je Dragoljub Krstić, Mihajlo Jokić, izađu i da se meni da upute izvinjenje. Jer je to ne samo izvinjenje meni, nego i Demokratskoj stranci i svim građanima Valjeva koje su prevarili i slagali da je neko lopov. Dakle, kada se ova izveštaj nikad nećemo dobiti, to je činjenica. Jer je jasno da tu nema nikakvih krivičnih dela. Ja samo čekam da se završi taj postupak
procesuiranja, jer tužilac nema osnova da procesuira krivičnu prijavu protiv mene. I onda lepo da se sva trojica glasi, izađete ovdje da se meni izvinite. Hvala. Evo, mogu prvo ja. Gospodine Jakovljeviću, moje učešće vezano za izgradnju Karađorđeve ulice i moja diskusija kada sam ja bio odbornik, a vi bili zamjenik gradonačelnika. Molim, a zamjenik je gradonačelnik, da. Sastojala se u tome da kada se otvorila rasprava vezana za tu dužinu o kojoj vi govorite, ja sam diskutovao i tražio da se formira komisija, da ne ulazimo u raspravu, a vi ste ovdje sedeli u prvom redu i na to niste prihvatili. S druge strane, ono što sam ja pričao jeste da je Karađorđeva ulica urađena nekvalitetno. Nekvalitetno, i pitao se ko je bio nadzorni organ i ko je to mogao da prihvati. Vi, kada padne velika kiša, dođite ispred centrala, dođite ispred Karađorđeve 67 i pogledajte da je tu napravljeno veštačko jezero. Šta to znači? Da posao nije urađen kvalitetno. To su bile moje reči, ja sam sve vreme o tome pričao. O tome pričao. Mogu se uzeti stenogrami sa sednica, kada smo otvarali raspravu, da je to siže ili sadržaj svih mojih nastupa vezanih za Karađorđevu ulicu. Ja i dalje ostajem pri tome da Karađorđeva ulica nije urađena kvalitetno, jer nedozvoljeno je da, pazite, u centru grada mi imamo problem, i to ne na maloj dužini, na dužini koja sa prekidima iznosi negdje do 20 metara. To je to. A da ste vi poslušali mene kao opozicionog odbornika i niste bili okoli kakvi ste bili, kad sam ja izašao ovdje za govornicu, vi sedeli tu, i kada smo vodili raspravu i rekao, dajte ljudi, daj da formiramo komisiju da se to ispita. Ja sad samo ne znam da li vi ili Milovan Marković neko nije hteo uopšte na tu temu da razgovara. Na tome, sve što imam kao čovjek da kažem, to je to. Ja razumem gospodina Jakovljevića. Ima razloga da bude zabrinut kad je u pitanju Karađorđeva ulica. Gospodin Jakovljević je u stvari dostignuće našeg doma. Nešto kao iPhone ili virus AIDS. To je čovjek otpora na svaku logiku, na radijaciju i na moral. I on ovdje drži predavanja o Karađorđevoj ulici. Da li je tačno, pitam ovdje one u sali koji znaju, da se javni tužilac, viši javni tužilac, izuzeo iz predmeta Karađorđeva ulica? Ja pitam da li je tačno, zato što je ta firma, odnosno to društveno državno ustanova, u poslovnim odnosima sa izvođačem radova u Karađorđevoj ulici. Tačnije, nabavljaju gorivo kod njega. I duguju mu čak za to. Ali ajde da ne ulazimo u ono što je javna tajna. Ajde prostom logikom i sa par detalja koji će građani Valjeva razumeti, da objasnimo šta se tu dešavalo u stvari sa Karađorđevom ulicom. Ja sam pokazivao onaj ugovor i u tom ugovoru veoma jasno piše da je ugovorena distanca 1500 metara i da košta sa
PDV-om 96.058.011,96 dinara. Objašnjavao sam takođe građanima Valjeva šta se desilo sa dodatnim radovima, gospodine Jakovljeviću. Da možete da kažete, na primjer, jednu ovakvu digresiju, da prokomentarišete, kako bi, na primjer, nastavak ove ulice, znači još 700 metara, sa par lokalnih puteva košta oko 50 miliona, znači duplo manje od ovih 720, i da to ne izazove sumnju jednog normalnog čovjeka, prosječnog. Ja opet moram da se vratim na Ub. Kako je na Ubu urađeno 700 metara ulice za 40 miliona sa kompletnom kišnom i fekalnom kanalizacijom, što je 4 puta, odnosno 3 puta manje, izvinjavam se, nego što je vrednost radova u Karađorđevoj ulici. Evo recimo jedna prosta stvar. U brdu papira koje imam, kao na primjer što je ovaj ugovor o izvođenju dodatnih radova, kaže da je na osvjetljavanje parking prostora ispred opštine pomoću svetlećih postojećih stubića, znači postojeći stubići oko 25, odnosno 28, izvinjavam se, komada, komplet očistiti i zaštititi, izmeniti štedne fluosijalice, uraditi nova 28 ankera, komplet sa izradom električne instalacije u zemlju i pomoću kabla tipa tog i tog, dužine i debljine, u dužini od 150 metara, stubiće montirati po izvedenim građevinskim radovima. Vi ste platili to? Nije neka suma za vas, 270.000 dinara. Izađite ispred opštine i nađite te stubiće. Nađite ih sad. Ajmo sad svi da izađemo ispred opštine i da nađemo te stubiće. Znate, nemam ja razloga puno s vama da polemišem oko Karađorđeve. Polemisat ćete vi s kim treba. Verujte. A drugo, ako ste slagali, vi znate onu narodnu ko laže, taj i krade. Nađite mi stubiće ispred opštine. Platili ste ih. Neću da pričam o profilu asfalta. Dalje 16-ica, 11-ica. Ostalom, ima vremena i mesta kada će se o tome pričati. Prema tome, gospodine Jakovljeviću, ta priča oko Karađorđeve ulice će dobiti neki drugi nastavak, u to budite uvereni, ako se nešto, ne daj Bože, kapitalno ne desi, a ne verujem. A na samom kraju, pošto ja ne bih više s vama polemisao, sve je oprošteno Milovanu Markoviću. Samo jednu stvar ne mogu da mu oprostim, što je gori od Kaligule. Naime, Rimljanin je uveo konja u senat, a on je vas postavio za gradonačelnika. Nemoj, molim. Opomena. Opomena. Opomena, opomena. Dao sam rekao, molim. Izvolite. Naravno da neću reagovati na ovo poslednje što se desilo. Još jednom ponavljam. Projekat Karađorđeve ulice se zove projekat Karađorđeva ulica dužine 1500 metara, širine 9 do 12 metara i tako se zove projekat. Projektovan je fazno u 4 faze i ugovorena je faza od 720 metara. Ja jednostavno nisam mogao da verujem da neko od građana Valjeva može da poveruje da neko ukrao 800 metara ulice, kada su takve optužbe bile. To je jasno, to se vidi, zna se kako se projektuje, kako se izvodi fazno, sada je na redu, evo Stanko zna, sledeći deo do uzvu Mirkove, planirali smo i do Jadra. Ceo tender je vodio NIP. Dakle, odabir izvođača, ponude, ugovore, nismo samo učestvali sa sredstvima. Dakle, NIP, nacionalni investicioni plan. Nije uopšte opština Valjevo ugovarala taj posao, direktno. Niti je birala izvođača. Dakle, ja sam samo hteo da pojasnim da je meni tada izgledalo neverovatno, a ljudi su poverovali, smo mi ukrali 800 metara ulice. To je za mene bilo šokantno. Sad, kao građevinski inženjer, valjda sam smatrao da je to i normalno, da svi znaju da to tako ide.
Što se tiče tih dopunskih radova, oni su išli, ne znam, moguće je da je to ugovoreno. Nisam ja sad brojao kao gradonačelnik Svetiljke dole ili brojao. Moguće da je ugovoreno pa nije urađeno, ali nije naplaćeno kroz situaciju. Nije sigurno naplaćeno ništa što nije urađeno. To smem da garantujem. Izvolite, odbornik Bradić. Ja ne branim nikog, Zorane Jakovljeviću, pa neću ni tebe. Nemam razloga uopšte. Dajte, poštovani odbornici, da se bavimo problemima građana i dosta više Karađorđeve ulice. Gospodine Jokiću, vi ste u dobrom delu krivi za to. Ovde ste rekli prošli put da će biti ovde hrpa dokaza u vezi Karađorđeve, da jednom završimo. Meni ste to obećali. Drugo, 21. juna sam vam dostavio papir da mi dostavite ponudu koja stoji u ugovoru o Karađorđevoj ulici. Niste je dostavili do dan danas. To ona je ključ svega. Gospodine Gozdenoviću, vi ne umete čitati ugovor. Nažalost. Tamo piše Karađorđeva L 1500 puta ta širina puta ta. Pa ste se zbunili da je ukradeno 720 metara ulice. To je ime i prezime ulice, ime i prezime čoveka, ime i prezime ulice. Pa kaže dalje ugovor, a vi to nećete da pročitate da građani čuju. Što bliže piše u ponudi taj i taj broj. A ponudu taj i taj broj Mihajlo Jokić neće da dostavi. U njoj stoji da je koliko je to metara ulice. Ja ne ulazim u kvalitet izvođenja radova. Pa neću bre da se bavim 3 godine Karađorđevom ulicom. Drugo, vi ste glavni krivac, gospodine Jokiću, zašto mi danas raspravljamo ovde. To je rekao, nemam ništa protiv vas. Ovo je rekao Predrag Rasulić. Da ste ga sprečili u njegovom obavljanju posla zašto je bio postavljen i izabran u Skupštine, da nije imao kancelariju koju ste mi vi obećali, da nije imao dovoljno da je to hrpa papira, da ne može čovjek da radi besplatno i tako dalje. Ovo je njegova izjava, imamo je ovde. Jel lažem ja nešto uzna? I drugo, građani su me molili da vam javim, da spustite noge dole, da ne držite noge prekrštene. Kaže, potcenjuje nas predsednik Skupštine, drži noge kao u kafani. Evo poruke ovde, mogu da vam pokažem. Ja bih vas zamolio da spustite noge dole, normalno da sedite. A zavalili ste se u stolicu, prekrstili noge, to je doza nepoštovanja prema građanima. Nije u redu, predsedniče. Ja vam kažem, ne bez ironično, nego vam kažem šta su mi građani rekli. Znači, vi ste glavni krivac i gospodin Gozdenović. Samo se vi mrstite, gospodine Jokiću. Polako, tiha voda bre groni je. Nema koga nije preronila je. Znači, godinama se mi ovde bavimo tom Karađorđevom i neću više da slušam to. Zašto ovde, gospodine Jokiću, ne kažete, išli ste kod javnog tužioca Plazinića? I dobro je što se čovek izuzeo. Izvinjavam se, ali to je dobro. Radi se o specijalnom predmetu, radi se o čoveku koji radi za grad Valjevo. Dobro je, izvolite Beograd, pa nek raspravi. Šta vam je rekao gospodin Plazinić u kancelariji? Da se obratite Beogradu, jer nema ništa nije... Tužilaštvo za organizovani kriminal u Beogradu našlo, nema nikakvog krivičnog dela. Nemojte više lažete narod ovde. I nemojte da šaljete izaslanike kod nekog gospodina tamo da kaže nemojte, zabranite Bradiću da izlazi da priča o Karađorđevu. Ja ne poznajem tog čoveka i ne interesuje me opšte ni Ingra Povni, ni Karađorđeva, ni ništa. Ali ću vam samo reći šta mi je jedno rekao moj borac koji drži, koji je radio za Ingra Povni. Da je gospodin Krstić otpustio 60 radnika zbog njegovog napada lažnog, jer ste mu ubili posao sa tim. E ja pozivam tih 60 radnika da dođu kod vas i kod Slobodana Gozdenovića da traže pare. Jer on je izgubio svaki posao u Valjevu, izgubio integritet, ubili ste čoveka lažima raznim.
Pa sa tim se bavi tužilaštvo, ne Skupština grada Valjeva. Jabrovima, koji vi prenosite. Izgubili, zatim izgubili su 130 kooperanata koji su radili za njega. Znate li vi, nek ima svaki 20 zaposlenih, to je, koliko je to zaposlenih ljudi? Drugo, 372 miliona, ovo mi je direktno Borac jutros diktirao. 372 miliona su izgubile firme u Valjevu. Šta vi mislite, gospodine Jokiću? Ja pozivam građani grada Valjeva, koji ste radili u firmi Ingra Pomni, da dođete kod Slobodana Gvozdenovića i kod Mihajla Jokića, vaš 60, koji ste dobili otkaz, i da tražite vašu zarađenu platu, koju ste zaslužili, jer su njih dvojica privali na lažima Karađorđeve ulice 4 godine. Lično vas dvojica. Samo vas dvojica, isključivo. Toliko imam da kažem. Ja sam na početku današnjeg zasedanja ispričao onu priču da ne mogu ništa da uradim, ali ovoga puta moram da se javim. Znači, odgovorno ovdje tvrdim, nikada se sa gospodinom Plazinićem nisam sastao. Plazinić je tu, živ i zdrav, i on to može da potvrdi. Znači, nikada se nisam u životu sa njim sastao i bio u njegove kancelarije. Druga stvar. Vezano za gospodina Raspulića. Gospodin Raspulić je tačno bio u mojoj kancelariji i tražio da dobije 100 stolicu, odnosno prvo je tražio prostoriju. Prethodna načelnica gradske uprave je rekla meni, ja sam nju pozivao više puta, pozivao sam, molio, tražio, ona je jednostavno rekla meni, predsjedniče, nema stolice. Nema stolice. A kamoli 100 i... Ja sam to naravno rekao. Nikakav materijal se kod mene nalazi, sve se to sabiralo, niti sam ja ulazio u taj materijal, niti sam tražio, niti sam sa tim materijalom se koristio, niti čitao. Znači, sva moja veza vezana za Karađorđevu ulicu bila je ona koju sam i dan danas, znači ponovo da kažem, Karađorđeva ulica nije urađena kvalitetno. Nije urađena kvalitetno i mene čudi da je koji je to nadzorni organ mogao da primi tako urađenu ulicu koja će u središtu te ulice da posle svake malo veće kiše pravi veštačka jezera i tako dalje. To je ono o čemu se radi. Toliko od mene. Izvolite. Gospodine Jokiću, vi više ne govorite neistinu od sednice, nego sad govorite za minut jedan. Dajte da tužimo ova medija i Radio Patak, u kome lepo i jasno piše da ste se sastali sa Plazinićem i da vam je jasno odgovorio da se možete obratiti Višem tužilaštvu u Beograd za organizovani kriminal i ministru. Znači, ova medija i Radio Patak lažu. Drugo, sada pričate nama ovde drugu priču. Pre ste pričali vi lično i Slobodan Gvozdenović da se rađe o krađi 750 metara ulice. Lično vas dvojica. I najviše ste napadali ovde. A sada pričate loše izvedeni radovi. Pa vi mislite da se mi zakopčavamo iza leđa ovde. Se bavimo mi vašim politikanstvom i Karađorđevom ulicom. Baš me bre briga za Karađorđevu ulicu i ovaj narod bre. Ovaj narod nema leba da jede živi na kazanu dok vi primate 600-500 hiljada i Slobodan Gvozdenović 200-300 hiljada. Ima 352 hiljade čovjek keša u evru, ide, traži koliko će da izgubi na Francima što zameni. I vi 120 hiljada koliko ćete da izgubite na Francima. Kako vas bre nije sramota? Šta se smete? Jel' nije istina to? I smete vi da se zakunete u crkvu, dodemo ja i vi da se zakunemo sad. Što se kezite tako? Kad je to istina, kad znate da je istina. Meni dugujete 2850 evra, gospodine Gvozdenoviću. A uzeli ste 30.000 evra od nekog za prelaz i prekrajanje
volje građane grada Valjeva. Nemojte vikati C, doktorice Zorice, tako je. Građani nisu glasali SNS, građani su glasali pobedu Valjevo. Nisu glasali SNS. Vi ste, glasali su vas i dobili ste 7 mandata. Ko vam daje pravo da prevodite grupu građana, to ćete reći 6.000 birača će doći jedan dan ovde pred opštinu. Gladnih, žednih i bosih i umornih. Kada neće imati leba da jedu i da kupe knjige deci. Vi ne znate u kakvom stanju je boračka populacija. Ne bi vikali C, nego bi skupili glavu i hvatali, čupali kosu s glave. Da vidite u kakvom stanju su borci. A mi se bavimo Karađorđevom ulicom. Šta me bre briga više za Karađorđevo, neću da slušam, 4 godine slušam laži o Karađorđevoj ulici. Evo ja pozivam javnog tužioca Plazinića da uhapsi Krstića iz Ingra Pomnija, da uhapsi Zorana Jakovljevića, mene, vas, doktore Mihajlo, profesore doktore Mihajlo Jokiću i sve one koji su umešani u krađu Karađorđevoj ulice. I da jednom prekvitamo s Karađorđevoj. Znači, ne govorite istinu, sada ovde nama pričate o izvođenju kvaliteta radova. Prošli put ste rekli da nema 750 metara ulice. Pa ste me naterali bolesnog da se iznerviram do te mere, kako Boba kaže, bolje s tobom se ne kačiti, bolje ući u trafostanicu pun vode. Tako, doktore, ste tako rekli? Zaboravili ste, nešto me gledate lepo. Znate, da vas podsjeti možda na Mlade dane, hoćete da otvorim tu temu. Ako hoćete, otvorit ću. Oborite, vratit ću, molim vas. Nemojte, nisam se ja umorio, vi ste se umorili. I dalje sedite ko kauboj u kafani. Molim vas, opustili ste ruke. Molim vas, evo sad sam dobio upravo poruku da, ovaj, kako se zove, predsjednik Skupštine ne sedi kako treba, ne poštuje građane, nego sedi kao kauboj u kafani. Možda i jeste kauboj, nosite šešir, nema plena. Je vam dobro možda? Molim vas, opomena. Je drugarska ili ova druga? Ne, ne, zvanična, po članu 75. E, ne može, po članu 74 opet niste naučili statut. Po članu 75, ne može, ne može, po članu 74 možete da mi date opomenu. Dobro, ja po članu 75. Ne, ne možete, po članu 75 vi opet niste naučili statut. Samo znate... Po članu, druga opomena, po članu 76. Ne. Mera koju izrekne predsjednik Skupštine primenjuje se dok traje rasprava o tački dnevnog reda u toku koje je mera izrečena. Ako ja nekog vređam, ja nikog nisam ovde vređao. To se vama samo čini. Ne, to se vama čini, gospodine Jokiću, i nemojte da vodite ovde polemiku, da mi se mešate u razgovor, jer zbunjujete me onu pamet koju sam imao, izgubit ću i pokvarit ću. E, tako se sedi. Hvala vam puno što ste poslušali, makar građane, niste trebali mene. Toliko je. Samo da kažem, vezano za informaciju koja se pojavila, znači radi o Patku, nezvanično ja ću kontaktirati novinarku i sa njom razgovarati i tražiti od nje objašnjenje. Tačno je da je ona napisala. Nezvanično saznaje da je Mika Jokić bio kod gospodina Plazinića. Još jednom ovde pred građanima Valjeva kaže da ja kod gospodina Plazinića nisam bio. Niti sam iskazao interesovanje, a tražit ću od novinarke. I verujem da će ona reći i tako dalje od koga je dobila tu informaciju. Toliko. Zaključujemo, ima li još neko želi da diskute? Zaključujemo raspravu i prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. To su kadrovska pitanja. Dogovor je da to ide po skraćenom postupku, član 103 i 104. Molim predsjednika kadrovske... Nemo, molim. Hoćete da pročitate? Molim, ne bi bilo loše, možda neki nisu dobili, možda nisu razumeli, ne bi bilo loše da to ispročitate. Molim. Zahvaljujem, predsjedniče. Pa evo. Usvojili, pa nema šta razumeti. Mislim da su kolege odbornici svi dobili. Evo, krenut ću redom. Na osnovu člana 42 i tako dalje, da ne čitam. Dobro, samo... Predlažemo rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća Direkcije za urbanizam, građevinsko zemljište, putevi, izgradnju Valjeva.
Predlog je da se imenuje gospodin Dragan Jeremić, magistar ekonomskih nauka, završioca dužnosti direktora javnog preduzeća od 6 meseci, počev od 8. jula 2013. godine. Sledeće. Predlog o imenovanju vršioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Vidrak. Predlaže se gospodin Janko Gagić, diplomirani matematičar, završio sa dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Vidrak Valjevo na period od 6 meseci, počeo od 7. jula 2013. godine. Predlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Vodovod Valjevo. Predlaže se imenovanje gospodina Đorđa Pavlovića, diplomiranog pravnika, završio sa dužnosti direktora na period od 6 meseci, počeo od 12. avgusta 2013. Predlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Toplana Valjevo. Predlog je da se imenuje gospodin Imko Stojković, profesor matematike, završioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Toplana Valjevo na period od 6 meseci, počeo od 12. avgusta 2013. godine. Predlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća za upravljanje i korišćenje regionalno više namenskog hidrosistema Stuborovni Kolubara Valjevo. Predlog je da se gospodin Miodrag Marković, diplomirani inženjer agronomije, predloži za vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća na period od 6 meseci od 2. augusta 2013. godine. Predlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Polet. Predlaže se da se gospodin magistar Zlatomir Lukić, diplomirani pravnik, izabere za vršioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Polet na period od 6 meseci, počev od 2. augusta 2013. godine. Predlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javno-informativnog preduzeća Radio Valjevo. Predlog je da se imenuje gospođa Milena Kuzmanović, diplomirani politikolog, završioca dužnosti direktora javno-informativnog preduzeća istog na period od 6 meseci, počeo od 11. augusta 2013. godine. Predlažemo rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora ustanove za fizičku kulturu Valis Valjevo, pa je predlog da se imenuje gospodin Milorad Minić, inženjer organizacije za rada, završioca dužnosti direktora ustanove na period od 6 meseci, počeo od 2. augusta 2013. godine. Predlažemo rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora za socijalni rad Kolubara Valjevo. Predlog je da se imenuje gospodin Aleksandar Grujić, diplomirani sociolog, završioca dužnosti Centra za socijalni rad Kolubara Valjevo na period od 6 meseci, počeo od 2. augusta 2013. Predlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora turističke organizacije Valjevo. Predlaže se imenovanje gospođa Dragice Čanković, diplomiranog turismologa, završioca dužnosti direktora turističke organizacije Valjevo na period od 6 meseci, počeo od 2. augusta 2013. godine. Predlažemo rešenje o dopuni rešenja o obrazovanju komisije, pa predlažemo da se imenuje gospođa Maja Krga, vojni službenik Ministarstva odbrane, sekretar za materijalne resurse Uprave za infrastrukturu, za člana komisije za planove. Po formaciji treba i oni su nam dali taj predlog. Predlažemo rešenje o stavljanju van snage rešenja o obrazovanju komisije za rešavanje pritužbi na rad komunalne policije. Pa predlažemo da se stavi van snage rešenje o obrazovanju komisije za rešavanje pritužbi na rad komunalne policije broj 112/113/13/04 od 18.3.2013. godine. Dalje, predlažemo rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Stevan Filipović u Divcima.
predlažemo da se razreši Bojana Vučićević, predstavnik roditelja, dužnosti člana školskog odbora osnovne škole Stevan Filipović Divci i da se imenuje Dušica Sakić, predstavnik roditelja za člana školskog odbora osnovne škole Stevan Filipović Divci. Mandat imenovi traje koliko je mandat ostalih članova školskog odbora. Dalje. Predlažemo rješenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Milovan Glišić, Baljevska Kalmenica. Predlažemo da se razreše Sonja Nasić, predstavnik roditelja dužnosti člana školskog odbora osnovne škole Milovan Glišić, Baljevska Kalmenica. I predlažemo da se imenuje Danica Mitrović, predstavnik roditelja za člana školskog odbora osnovne škole Milovan Glišić u Baljevskoj Kalmenici. Mandat imenovanih traje koliko i mandat ostalih članova školskog odbora. Predlažemo rješenje o razrešenju imenovanja člana školskog odbora tehničke škole Valjevo. Predlažemo da se razreši Olivera Mihajlović, predstavnik roditelja dužnosti člana školskog odbora tehničke škole u Valjevu i da se imenuje Gordana Lazarević, predstavnik roditelja za člana školskog odbora tehničke škole u Valjevu. Također i njoj traje mandat koliko i članovima ostalog školskog odbora. To je to. Hvala. Zahvaljujem. Po poslovniku, članu 103 i 104, mi glasamo, znači, istovremeno o svim ovim predlozima. Ko je za to, neka digne ruku, molim vas. Ništa, onda ćeš počitati pa ćemo ponovo za to glasiti. Za ovo što ste čuli, 35 glasova za. Protiv? Uzdržanih? 1. Izvoli sad. U redu je, dešava se. Izvinjam se predsjedništvu i kolegama, gospodi i gospođama i gospodi odbornicima, pošto smo jutros imali sednicu Komisije za kadrovska i administrativna pitanja i radne odnose, koje smo jutros održali, s obzirom na neusaglašene neke stavove, predlažemo Skupštini da usvoji Komisiju za izbor imenovanje direktora javne preduzeća čiji je osnivač grad Valjevo u sljedećem sastavu. Mislim da je to vrlo bitna komisija s obzirom na sva ova dešavanja i na postupke i na nove sednice koje ćemo imati, pa predlažemo koalicijni dogovor. Pod jedan, predlažemo gospodina magistra Selimira Manojlovića, diplomiranog inženjera elektrotehnike za predsjednika komisije. Dva, gospodina Mihajla Milutinovića, diplomiranog pravnika za člana. Tri, gospodina Ljubinka Andrića, diplomiranog pravnika za člana. Četiri, predlažemo gospodina magistra Dragana Grujičića, diplomiranog inženjera mašinstva, predstavnika stalne konferencije gradova i opština. I peti, član će biti rotirajući član koga predlaže firma koja je član nadzornog odbora po zakonu, član nadzornog odbora javnog preduzeća koje se bira. Dobro, mi se izjašnjavamo i glasamo za ova četiri predloga. Znači, čuli ste predloge. Da se izjasnimo. Ko je za, neka digne ruku. za, protiv, uzdržanih, 1 odbornik. Molim vas, tačka broj 40, pretres. Izvolite. Koje? Uzrešenje, tako je. Dobro, 37. Druže predsjedniče, pretres predloga za određivanje komisije
i utvrđivanje sljedećeg stanja u obdaništu prema članu statuta 63, 66, 89, 90, 112 i 124. Vreme govora neograničeno. Obdanište je u katastrofalnom stanju i to građani grada Valjeva treba da čuju. Priprema se direktorka koja se učlanila u jednu od većih političkih partija kako bi zamenila sadašnju bolesnu direktorku koja je na bolovanju. Obdanište u ulici Vlade Danilovića nalazi se na atomskoj bombi koja se ogleda u tome što u kotlarnici u Vešeraju šetaju mačke, bubašvabe i miševi. I kada deca odu kući, nastavljaju svoju šetnju po prostorijama, a ja imam informaciju da je inspektorka koja je izlazila na lice mesta odbila kontrolu iste prostorije. Također mi nije jasna stvar oko grejanja svih obdaništa koja se greju na regresiranoj nafti, ložulju. U dva obdaništa u Valjevu je uvedeno parno grejanje. I gospodo odbornici, ne koristi se parno grejanje, nego se koristi nafta. I neverovatna stvar, skoro većina zaposlenih koji su na funkcijama koriste dizel auta. Baš zanimljiva stvar. Kaže, nabavi se, znači, parafraziram, tona nafte, potroši se 700 kila, fali 300 kila. Kaže, isparilo. Drugo, pogledajte, gospodo odbornici, kako se ponaša rukovodstvo u obdaništu Valjevo. Dozvoljava privatnom licu da uvodi vodu, izlazi inspekcija, znači inspekcija naša odavde izlazi i neko ko menja bolesnu direktorku koja je bolesna žena, kaže, ja sam dozvolila da li je moguće da u 20. veku nema čovjek vodu. Pa izvinjam se, koliko ljudi nema vodu, znači svi bi tako trebali dovedu. Doktore, ako vi nemate vodu, pustit ćemo jednu cev do Kolubare, ja ću vas pustiti, prikačite se kod mene, nek ide celom dužinom Karađorđeve. Opomena. Nema opomene ovdje. Opomena, član 75. Pogrešili ste. Vi ste mene s nekim pomešali, očigledno je. Sa Obradovićem. Obradovićem, tačno. Drugo, ja sam dužan da obavestim da tamo vlada neko, čuva neko obezbeđenje, kako zovu ti beli tigrovi iz Kamenice, iz Oglađenovca, dakle su, pitaj Boga, 2 miliona dinara ne dolaze ljudi na posao. Nešto lim sa krova, bakarni, iz Bratimljenih gradova, gradonačelniče, ovo sve treba da čujete. Možda nemate te informacije. Nešto lim bakarni sa krova, to su, ko zna koliko para sredstava ovaj narod daje, pojela maca, kaže, nađe na samo rukavica. Lopova nema nigde, a beli tigrovi čuvaju. Molim. Kažem, sunce greje. Jeste čuli? Drugo, nemojte me presecati više, gospodine Jokiću. Mislim, zbunjujete me stvarno, ja sam emotivno vezan za vas. Mislim, predavali ste mi u školi i vi znate da vas ja volim, bez obzira na sve ovo što... što ima replike između vas i mene, ali ja vas poštujem. Drugo, koji je predlog? Imate predlog za komisiju? Ja sam rekao, sačekajte, vas ću za predsjednika, sigurno. Nemojte, molim. Nemojte, kakvi vi ste tamo, imate uticaj, 8 ljudi ste zaposlili. Evo, ne znam da li je odbornica Mrkićka iz pobjede dobila posao, izaći će ovdje da kaže. Uskoro dobija. Pa e, odlično. Čuli smo i tu informaciju. Znači, to je bio uslov za prelaz u SNS. Ne. Na Bobi 30.000 evra. On tako priča. Ovom posao u Vidraku, a njoj, znači, ovom posao u obdaništu. Odlično. E, gospodine Jokiću, pošto ste vi tako navikli da radite, ja bih vas obavestio još nešto ovdje. Da je neverovatna stvar da je nestao kompjuter u kuhinji da je za noć nađen. Kaže, beli ga tigrovi našli i vratili. Gde, u obdaništu? A vi, a čili je to brat? Da nije vaš brat možda taj što drži bele tigrove? Nekog odbornika, da nije, vi jeste odbornik.
Šta, mora se to ispitati čije brat je. A drugo, uzima se roba, kaže, u Sezamu, čiji li je to brat isto je. Da nije vaš brat, možda. Čekaj, koliko braća imam ja? Pa ne znam, jedna osoba ima dva brata je. Treba vidjeti čije brat je. Drugo, šta bih hteo da kažem, a narod treba da čuje. Kaže, jedna od glavnih kuvarica parkira automobil u petak ujutru u garažu obdaništa, u ponedeljak, ima stan u Valjevu, a plaćaju se put iz Leskovica. Lepo, svi na račun građana, sada i na račun male dečice, odlično. I kaže, petkom ga lepo istera iz garaže. A šta to radi od ponedeljaka do petka privatni auto u službenoj garaži? Ne razumem, stvarno. To, ja znam da ste vi umorni i da ne možete da slušate, ali šta da radimo? Mora da se radi. Narod mora sve da saznaje. Predlog. Drugo, lako, do 10 sati ćemo pričati. Imam pravo, neograničeno. Ako niste naučili, naučit ćemo. Drugo, šta bih hteo da kažem, u obdaništu se godinama, gospodine gradonačelnici, vas da obaveštim, vi sigurno to ne znate. Ja znam da ste vi strogo po PS-u. Znam kakve sam ja probleme imao u vezi udruženja. Svaki papir istražite. Znate li vi da se u obdaništu sprema hrana za nekakve anđele čuvare? Godinama unazad i ti anđeli čuvari uopšte ne plaćaju to, a ne zna se uopšte kako to obdanište finansira i kako. Ja bih vas zamolio, izvršnu vlast i vas, gospodine Jokiću, da sutra odmah pošaljete inspekciju i da ovog čoveka, ostavit ću vam slike, da ovog čoveka momentalno isključite sa vode koji se graniči sa obdaništem, kome imate nalaz inspektora gde je neko ko menja direktorku dao izjavu da je ona dozvolila da se isti prikači na vodovodnu mrežu obdaništa koju grad Valjevo i građani treba da plaćaju. I hoću da budem izvešten da li je isti skinut sa mreže ili nije. Ako može onaj čovjek da bude uhapšen za 5.000 dinara, zato što je kažnjen sa 5.000 dinara i sa 80 godina ležao 5 dana u zatvoru, zašto ne bi krenuli sa ovakim stvarima? Drugo, što se tiče pivare, gospodine Jokiću, da vam kažem, duboko ste umešali prste u pivaru. Ja vam odgovorno tvrdim da se sklonite od pivare, jer da ne pokušavate tamo da zapošljavate, možda nećete odbornicu Slavicu Mrkić i tamo zaposlite. Odbornice, da niste tamo dobili posao. Negde jeste za prelazak u SNS. Znate, moj bivši trener fudbalski, Milorad Mića Ilić, ja sam u to vreme igrao veće lige, ali sam tad došao kod njega u Međuopštinsku zato što me on zvao. I za prelazak dobio sam lepu trenerku. Niko danas nigde bez para ne prelazi. Prema tome, izađite ovde, recite građanima otkud vi prvo na listi pobede i šta je uslov bio da pređete u SNS posao. Gde ste se zaposlili? Gde ste vi zaposlili člana familije, gospođo Belhiri? Gde ste zaposlili? Kako vas nije sramota? Građani nisu glasali SNS. Odborniče Bradiću, druga opomena. Nema, to je možda bude drugarska. Ne, ne. Ja nisam vređao niko. Ovo je... Gospodine Jokiću, ja ne... Ma nemam ja potrebe da čitam, vi treba da čitate i dan i noć. Vidim da ste pročitali od prošli put, a molio sam vas kao uvaženog profesora, samo član 75 i naučili ste ga na pamet. A član 74 kaže... Mera koja se izrekne predsednik Skupštine primenjuje se dok traje rasprava o tački dnevnog reda u toku koje je mera izrečena. Ali izvinjam se, ja ovde raspravljam o članu 63, 66, 89, 90, 112 i 124. I nikog ne vređa. Znači, ako vi žurite kući, ja ne žurim. Drugo, u ovoj zgradi se vrši mobing nad načelnicom Milenom. Čist mobing. Ja pozivam javnog tužioca Plazinića
Ako niste čitali zakon, ja sam ga dobro pročitao i moja je dužnost kao odbornika da tražim da se uključi ovo gospodin Plazinić, jer je očigledno da se načelnica maltretira na svaki mogući način. A kako? Vi, gospodine predsjedniče Jokiću, načelnici, zabranjujete da radi njen posao. Izjavljujete da je ona raspisala sama za sebe konkurs. Zabranjujete ostalim radnicima gradske uprave da sarađuju sa načelnicom i takim ponašanjem prema zaposlenom rušite povredu njenog dostojanstva, ugleda, ličnog i profesionalnog integriteta, zdravlja i položaja zaposlenog. To vam sve piše u zakonu. Ja imam zakon, pa umijem da pročitam, za razliku od vas koji nećete da čitate. Svojim aktivnim ili pasivnim ponašanjem prema načelnici Mileni Đuričić. Očigledno je da dobro ne poznajete zakon o mobingu, jer iznošenje tvrdnje da vi hoćete da postavite svog čoveka na radno mesto načelnice Mileni Đuričić, a to je onaj čuveni moj prijatelj Mihajlo Milutinović zvani Klomber, a to sam čuo iz sredstava javnog informisanja, vi ste dali takvu izjavu, tako sredstva javnog informisanja pišu. A ako niste, onda ćemo i tužiti zajedno. Samim takvim činjenjem i svakodnevnim napadom na rad načelnice Mileni Đuričić, koja je prvo žena, pa načelnica, dolazi do zlostavljanja. A gde vaše ponašanje izaziva kod iste načelnice strah, poniženje, vređanje, pogoršanje uslova njenog rada i ujedno vi hoćete istog zaposlenog da izolujete i čak ste je primoravali da podnese sopstvenu inicijativu za ostavkom i otkaže ugovor o radu. Meni je takođe ovde potrebna informacija što se tiče mobinga. Da li je došlo kod načelnice od strane određenih lica do seksualnog uznemiravanja? Je li to je mobing? Pa bih iz tih razloga zamolio načelnicu Milenu Đuričić, ne morate da izlazite, ja sam ovo pisao pre nego što ste vi dali izjavu i u vašoj izjavi mi je sve jasno na medijima. Znači, sada bih zamolio gospodina Plazinića da se uključi, jer nema klasičnijeg mobinga od ovog koji se dešava na načelnicom Milenom Đuričić. Tu ženu nema niko da zaštiti, ja kad dođem ovde u opštinu, ona plače. To vi, žene odbornice, treba da dignete ovde svoj glas protiv toga ako ste uz vašu koleginicu, jer nema pravo niko na taj način da je ometa i u radu i da je tako zlostavlja. I ja ću se pridružiti isto tome. Da se stane jednom na put zlostavljenu žena. Drugo, načelnica Milena Đuričić obavlja svoj posao kako treba. A kome će da daje izveštaj i da podnosi nego gradonačelniku koji je čovjek broj jedan u gradu Valju? Očigledno je da su neki pobrkali lončiće i da žele i vole. Znate, ja bih hteo da budem kapetan na belu lađu, ali ne može. E tako isto i naš drug predsednik, profesor, doktor, bi možda hteo bude gradonačelnik, ali ne može. Možda bude predsednik Skupštine. E, toliko imam, gospodine predsedniče Skupštine, vidim da lepo sedite, ispoštovali ste volju građana da lepo sednete, da ne prekrstite noge kao da ste u kafani i veoma mi je drago, jer uvek učenik bude bolji od učitelja. Vi ste mi bili učitelj i treba da budem bolji za vas za milimetar. Ja ne kažem da sam sad bolji, ali jednog dana ću verovatno biti bolji. Jel vam treba objašnjenje kako komisiju tražim? Jeste zaspali, gospodine predsedniče? Ne znam šta predlažete. Jel predlažete da se formira komisija? Formiram. Molim? Predlažem. Da se formira, ako imate predlog komisije? Imam. Za predsednika Mihajlo Jokić, za tročlanu komisiju Zoran Đurić, on je ovako emotivan prema ženama, i zašto ne Slobodan Gozdenović? Eto, tu komisiju. A vi obavezno da budete
da budete član, slobodan član, a Zoran Đurić, specijalista za antene Valjevske ove, da bude ovaj što je otišao, prebegao iz pobede u SNS, prodao mandat, da bude predsjednik komisije. To je moj predlog. Hvala vam, gospodine predsjedniče. Veoma ste ljubazni, veoma sam zadovoljan kako se popravljate sa ponašanjem i vašim radom. Svaka vam čast za današnju skupštinu, čista desetka. Daleko ćete dogurati. Mnogo hvala. Molim vas. Izvolite, doktor Mito. Gospodine Bradiću, morat ćemo prvo u prvom delu vašeg izlaganja da se složimo vi i ja, apsolutno ste u pravu. Katastrofalna je situacija u predškolskoj ustanovi Milice Nožice. Po koalicijnom dogovoru vi dobro znate, učestvovali ste delimično u tome. To postavljenje pripada, ta odgovornost, kako naši koalicijni partneri kažu, pripada Srpskoj naprednoj stranci. A isto tako dobro znate da do dan danas mi nismo postavili svog čovjeka. Uz maksimalno obećanje gradonačelnika, čak je on dao sam rok, niko to od njega nije tražio, mi smo tražili urgentno da se to uradi, on je dao rok prošli petak i naravno, evo ja ću da se obavestim, izvinjavam se, i naravno od tog posla nije bilo ništa. Opet ponavljam, naši divni koalicijni partneri uvek obećavaju, ali ništa ne urade. Da je Srpska napredna stranka i ja kao poverenik njen postavio tamo čoveka, ja vam garantujem da bi ovaj problem što vi tražite bio rešen u roku od 2 sata, a ne 2 dana. Pre neki dan su bili ljudi kod mene, zaposleni, to mogu da vam kažu, i moj stav prema tom pitanju je, odnosno izboru direktora, bio sledeći. Da kolektiv sam izabere čoveka koji je najprihvatljiviji, a ima uslove da bude direktor, i Srpska napredna stranka će ga podržati. I to je stav Srpske napredne stranke i inicijativnog odbora Srpske napredne stranke. Toliko o želji Srpske napredne stranke da samo svoje kadrove postavlja. To možete proveriti, bili su ljudi kod mene i tako dalje. Za ovaj mobing, ja stvarno ne znam, tu neki drugi, ja ne mogu da vršim mobing nad gospođom Đuričić, ali kao poverenik Srpske napredne stranke mogu sledeće da kažem. Sama nepristojna ponuda gospodina gradonačelnika, našem zameniku gradonačelnika, da se kompletna uprava na čelu sa gospođom Đuričić zameni za školsku upravu, za načelnika školske uprave, odnosno Zoricu Jocić, govori mnogo o težnji i želji Socijalističke partije Srbije da zaštiti tu gospođu na tom mestu. Iskreno da vam kažem, ta gospođa je došla kao politički predlog, političko postavljenje na to mesto. Ja sam izjavio da je sama sebi otvorila konkurs, izvinjavam se, nisam bio informisan i tu se stvarno izvinjavam. I tad sam rekao da nisam bio informisan, ali šta sam informisan? Informisan sam sledeći, da je gospodin Ivan Jakovljević radio, nije zaposlen za vreme njenog mandata, ali je radio u upravi, u odeljenju za urbanizam, zaposlen je bio u odeljenju za urbanizam, zašto je krivično delo, znači prekršaj je veliki, a koristio ga je za svoje aktivnosti gospodin, hoću to udireći. Molim vas, samo da završim. To je jedan od diskreditacija gospođe Đuričić. Druga stvar, nisam ja reagovao na prvu loptu, to dobro zna gospođa Đuričić. U razgovoru sa mojim postavljenicima drugim, došao sam, znači sa njih troje, došao sam do informacije da ona žena, da oni ljudi u stvari imaju lošu saradnju sa njom i obrnuto. To su oni sami rekli. Možete slobodno proveriti, jedan čovjek je možda i ovde čak. Znači možete to slobodno proveriti. I treća stvar, mnogo volšebne stvari, čudne stvari se dešavaju u posljednje vreme. Razne informacije cure koje ne bi trebale, koje predstavljaju tajnu, ja kažem opet ne znam kako, određenim ljudima se dostavljaju određeni podaci koji bi trebali da budu samo rezervisani za gradsku upravu, izlaze na van medija.
Nemojte, molim vas, da budemo sada dolični. Ja znam da ste vi izuzetno korektan čovjek i da ćete shvatiti ovo što vam kaže. Znači, ni to nije lepo šta se radi u određenim situacijama. Što se tiče mobinga, ja se izvinjam, to ne znam. Molim vas, ovo ni... samo kratko, da završimo ovu tačku, molim vas, imamo još jednu tačku, da završimo. Samo kratko. Molim? Pa dobro, imaš pravo, samo kratko, da ne tamo... Gospodine predsjedniče, stvarno ste se popravili, ja sam oduševljen. Svaka čast za večer, za danas. Druže Mito, u potpunosti slažemo, odustajemo od traženja komisije. Ne, odustajem, jer ste mi objasnili ste mi. Znači, to je stvar koalicijenog sporazuma koji ne bi trebao da se iznosi, to je jedina zamerka za ovom govornicom, to treba sednete da se dogovorite u kancelariji. To je po meni, to je normalan tok razgovora. Mislim da se sve dogovori, to nije nikakav problem sa gradonačelnikom, nema tu nikakvih problema niti sa socijalističkom partijom, niti s vama. Ja ne vidim, ja ne branim nikom. Mislim da je dosta to funkcionisalo korektno i da će to funkcionisati i dalje korektno. Nema razloga uopšte da ne bude tako. Ali verujte da mi stvarno, iskreno kažem, pada teško kada vidim da načelnica plače. Nije u redu da je neko maltretira ovdje u zgradi. Žena je. Ona je nečija majka. Nečija je žena. Moja da je žena, ja bih se drugačije raspravio sa tim čovjekom koje maltretira. Izvinjam se, ako bi vašu suprugu neko maltretirao, vi mene kad bi pozvali, ja bi išao s vama zajedno. Nije u redu to. Nije to dobar odnos. Znači, postoji neki drugi način. Ne može takav način da se dešava. Što se tiče obdaništa, u potpunosti se slažem. Ali se samo u jednom delu ne slažem. To će verovatno gradonačelnik da kaže. Ne znam ja šta je on vama obećao, to me ne interesuje. Znači, zna se ko postavlja direktora obdaništa, koliko ja znam ministarstvo. I to vi treba da rešite u vašem koalicijonom dogovoru. Ne treba mi da slušamo. Ja i Tomaši smo dva odbornika pobede, ovi su na 6 prodali, otišli, građani će to ceniti, verovatno posao, pare, antena, ne znam šta još ima tu i tako dalje. Znači, sve ostalo se razumemo i u potpunosti se slažemo. Znači, zbog, nemojte mi se zahvaljivati, nisam vam dao 100 evra. Zaboravili ste. Nemam i nisam vam dao, nemojte mi se zahvaljivati. Doktore Mito, sve se slažemo, iskreno srca kažem, vi me dobro znate. Znači, razumeo sam vas, ali vas molim, u interesu građana grada Valjeva, da svi spustite ovde loptu, tenziju, da se dogovorite, sednete, vi ste ipak dve velike, bez ove pobede, oni će svi položiti račune građanima i borcima, vidjet ćete sljedeću skupštinu, bit će ovde dosta ljudi. Moraće da polože račune, građani nisu glasali Zorana Đurića, Mrkićku, Belhiri, Boba nek nosi svoj mandat i još jedan, toliko je imao u prošlom sazivu, ostala četiri mora vratiti. Kad tad? Znači, svaka čast, on možda ide gde god hoće. On je zaslužio taj mandat i ja mu to priznajem. Ostalo četvoro, nemam pojma odakle su oni na listu, ovaj Zoran Đurić, gospodin, on pao čovjek, mislim, pre neki dan paden iza stepenice ovde, da ga ja nisam uhvatio, polomi se čovjek, rekao bi neko da sam ga ja gurnuo. Ne smijem da idem za njim. Znate, i u vezi antene te, i građani treba da čuju, antena je bila dovršena do kraja, Zoran Đurić uzeo vizit kartu od advokata i tad je stalo sve završeno. Šta se desilo, ja ne znam. Kaka je to vizit karta, bo? Da mi je da dođem ja jednom do... Verujte, ja tolike godine vodim borce i svi pričaju, onaj mi nudio pare, onaj mi nudio pare, onaj o... Kako meni niko ne ponudi pare, slatko bi uzeo i rekao bi sutra, ko si ti, ja tebe ne poznajem. I dao ovoj sirotinji. Ovoga mi krsta, evo, krstni se za govornicu. Uzo bi i dao sirotinji, ote od bogataša. Ja ne znam kako nađu ove sve, ne razumem. Evo ovog Zorana Đurića, na primjer, ovog iz Holandije tumača, ovog Don Juana Valjevskog, kako se on zove, on se tako zove. Daniću opomena. Je li to drugarska? Nije drugarska. A ova prava, dobro. Ovaj, kako njega nađoše da mu daju vizit kartu, nije mi jasno. I šta piše na toj vizit karti? Doktore Mito, ja vam govorim istinu. Uverit ćete se jednog dana šta je Ljubomir Bradić govorio s ove govornice. Znate, jednom kad neko izda u ratu, on je uvek izdajnik. Znači, jednom kad neko prevari narod, uvek će ga varati.
Ovaj narod neće više dozvoliti prevare. Ja vam to garantujem. Vi nemate sa tim ništa. Vi ste stranka za svaku pohvalu. Ja vas hvalim i podržavam vas u svemu, i vas i SPS. Nastavite tako da radite i spustite loptu, smirite strasti. Gospodin Mihajlo Jokić je veoma upotrebljiv čovek. Odgovorno tvrdim. Aleksa Jokić i Mihajlo Jokić su donijeli velike investicije u Valjevo. Šta se dešava u zadnje vreme sa gospodinom Jokićom i Jokićem? I šta mu treba ovo? Nije mi jasno. Nije mi jasno. On je najupotrebljiviji čovek u gradu Valjevo. Odgovorno tvrdim, smem da potpišem to. I njegov brat Aleksa. Ali zašto politikanstvo ovako, šta se ovo dešava, nekih poteza pogrešnih, neko tu vuče, to ne treba građanima, ne treba gradu Valjevu. Vi ste zreli ljudi, ozbiljni, treba da sednete, da se dogovorite, da rešite sve šta je nerazjašnjeno. Kako se ja sa gradonačelnikom, sa grupom boraca dogovorim, štrajkujemo jedan dan, posle 7 dana dođemo i dogovorimo se za 5 minuta. I on to sve čovjek ispoštuje, ne razumem zašto, ne ispoštuje da ga mi ucenjujemo, nego ispoštuje ono što nam sleduje. Ja ne znam zašto vi ne možete da se dogovorite sa gradonačelnikom ili gospodin Jokić kao zreo čovjek da se dogovori sa gradonačelnikom ili tako dalje. Mislim, vi ste svi zreli ljudi, zreli ste od mene u politici. Hvala, hvala, hvala. Ali nisam dao ništa ja. Niste mi deli ništa, ali spustite nogu, građani upravo govore da opet ste prekrstili noge. Izvolite. Dobro, Jerević, ti si nađeren. Pa ja sam pomenut. Pa evo, poslije 11 sati rasprave, poštovani odbornici, moram da zadržim još malo vreme i vašu pažnju da odgovorim na ove nesuvisle i neargumentovane optužbe. Po koalicijnom sporazumu Socijalističke partije Srbije i Srpske napredne stranke nisu realizovane 2 kadrovska rešenja. Mesto direktora obdaništa koje pripada Srpskoj naprednoj stranci i mesto direktora biblioteke koje pripada Socijalističkoj partiji Srbije. Komplikovana je procedura izbora i razrešenja direktora obdaništa. Evo, nema ovde Zorana Jakovljevića, kako smo iskustvovali u prošlom sazivu. Znači, kad smo preuzeli Zoran i ja ove najodgovornije funkcije, stavili smo kao jedan od prioriteta poboljšanje ukupnog materijalnog položaja naših obdaništa. Da poboljšamo uslove rada i boravka za našu decu i značajno se u te 2 godine budžeta uvećavali sredstva za funkcionisanje obdaništa. Nismo imali rezultata. Zvali smo direktorku, pošto smo videli da se ne snalazi u svemu tome, da ne može nas prati, zajedno sa Goranom Lučićem, tadašnjim predsednikom Skupštine, da se povuče sa tog mesta, jer je procedura komplikovana, da im nađemo odgovarajuće mesto. Nije to prihvatila. Pozvali smo upravni odbor, da im isto i predočimo, ako uđemo u proceduru, smene dugo će trebati. Nisu ni oni prihvatili i onda smo mi na sednici gradskog veća doneli zaključak da je teška situacija u obdaništu, da rukovodstvo ne može da prati grad i ulaganja grada, da nema adekvatne rezultate i da tražimo da ministarstvo izvrši kontrolu i preduzme odgovarajuće mere. Na osnovu tog zaključka gradskog veća su došli, znači, predstavnici ministarstva, proverili funkcionisanje obdaništa, proverili kako se radilo i onda su utvrdili određene pravilnosti i na osnovu toga razrešili i upravni odbor i direktorku i postavili novi privremeni upravni odbor i privremenog rukovodjaca, tadašnju i sadašnju direktorku Slavicu Aleksića, posle išao konkurs da je on izabran. Da Skupština bira direktora obdaništa, naša obaveza je bila odmah izvršena. Međutim, i vi ste posle tog dogovora krenuli malo nespretno. Niste nas konsultovali, nego ste odmah išli na sednicu upravnog odbora, neke tamo zaključke poslali ministarstvu, pa ljudi ministarstvu poštuju proceduru. Neće, što ste napisali tamo koalicijni dogovor. Pa ne možete tek tako nekog smeniti ako postoji procedura. Zakon mora da bude iznad svake političke volje. I zato je se to prolongiralo. Ja jesam rekao neki dan na sastanku, znači da ću razgovarati sa Slavicom. I to sam ju radio i saopštio sam, očekivao sam doktor Mito da ćete vi doći, došao je Vito, njemu se rekao čemu se radi. Ja se nadam da ćemo to rešiti do početka nove školske godine. To je naša obaveza. Ako smo sve ostalo mogli da izvršimo, zašto to ne bi? I nama je interesuje da se dogovor ispoštuje i da se ne bavimo, poštovani odbornici, godinu dana samo kadrovskim rešenjima. Na vrh glave vidi toga. Znate koju energiju i koji napor ulažem da idu ove investicije, da nam budžet bude stabilan, a ja sad deo svog vremena i svoje energije treba da usmeram stalno kod nekih kadrovskih pitanja. Dosta vremena više sa tim. Što se tiče nas, mi ćemo naše obaveze izmiriti, ispuniti. Ovo ostaje, znači, da vidimo sa ministarstvom prosvete, da vidimo sa direktorom dogovor koji smo imali da li će ispoštovati. Od vas očekujem isto da imate razumevanja i nemoj više da se bavimo time.
puno odbornika nam je ovde skrenulo pažnju, građani će reći, čime se vi bavite? Znate kakva je teška ekonomska situacija? Jesu li nas birali da zadovoljamo ovde lične sujete i taštine i lične ambicije ili da uradimo nešto za ovaj grad? Ponosan sam što u ovom teškom vremenu izmirujemo sve obaveze prema našim budžetskim korisnicima, što je stanje na budžetu 3,2 puta i malo više sredstava nego kad sam preuzeo, što izmirujemo sve obaveze prema korisnicima, što štedimo za crne dane, nam se sredstva smanjuju. Mi smo na 6 meseci imali 46% realizacije budžeta. Ne znam da ko, ali nam je u junu mesecu neki 12 miliona manje prihoda nego juni prošle godine. I zato moramo da vodimo računa o svakom dinaru, a mi treba se crpljujemo ovde. Znači, mi ono što smo preuzeli ćemo ispoštovati. Prihvatam da kasnimo tu, ali nije do nas. Da smo u startu se dogovorili koja je procedura, koja je redosled poteza, to bi završili. I to ćemo u narednom periodu raditi. I molim vas, nemojte više oko toga. Sve što smo rekli, realizovali smo odmah. Ovo je ostalo, prihvatam primedbu da kasnimo, ali se nadam da ćemo i to dogledno u razumno vreme rešiti. Hvala. Izvolite, gospodine Remiću. Zaista neću dugo, opet sam spomenut, da je to postala neka vrsta obsesija, ali dobro. A ono što bih htio da kažem, sad ću, evo, gradonačelnik Stanko Terzić upravo imao izlaganje, kao direktor direkcije naplaćivati svake usluge bilo kog inženjera iz direkcije koji bude došao i koji bude trebalo da radi nešto za grad, s obzirom na zahteve koje su u novoj skupštini izrečeni, znači sve usluge koje direkcija bude vršila u ime, za ime grada, počet ćemo da fakturišemo pa ćemo da tražimo novac za to. Ne razumem ovo prozivanje i pokušaj opravdavanja smene načelnice s tim što je Ivan Jakovljević radio za direkciju posao koji je faktički rad za grad, sa običan studija grada, nije to posao, nije to uopšte projekat koji direkcija treba nešto da nosi, ne znam šta s njim raditi, to je posao za grad. Ali dobro, to ne može biti razlog za smenu načelnice. Gospodo, recite šta je razlog. Razlog je vaša podjela i vaša nesloga i vaše trvenje. I ne je to razlog. Recite otvoreno šta imamo, kakav problem imate. Nemojte tražiti u nama razlog zašto vi hoćete da smenite ovog sutra onog. Vi hoćete da smenite onog koga hoćete da smenite, smenite ga kako možete i kako možete. Ali nemojte tražiti razloge negde tamo gde ih nema. Saista nemojte to raditi. A posebno preko naših leđa, jer smo mi postavljali, smo mi imenovali, smo mi predlagali, sve ste sami radili. E sada, ja ne vidim ovde nikog novog ko je došao sa Marsa ili Jupitera, pa odjednom pao tu, pa sad on odlučuje. Svi ste u kontinuitetu tu više godina. I ne može, nisu ti ljudi došli juče. Svi ste vi tu, svi ste učestvovali u predlaganju. Jer sada što vam se neko ne sviđa fizički i psihički, ne znam kako, to je vaš problem. Ali to građani Valjeva ne treba da trpe i to građani Valjeva ne treba da interesuje. Ja sam rekao i jutro, kad sam pričao oko rada direkcije, mi imamo, ja kad rezimiram učinak godinu dana, a sada je vreme da ga rezimiramo, moramo mnogo, mnogo više i bolje raditi. I ne baviti se kadrovima. Ova energija koja ide na kadrove će nas koštati, a mi kao odgovorna partija nećemo da nas to košta i nećemo da nas ometate tim stvarima da ne ispunimo ono što smo obećali što piše u nekim izvijem. Znači, nećemo se više zadržavati na nekim stvarima koje su periferne, koje nas onemogućavaju da se bavimo ozbiljno poslom. To je neozbiljno i mi se tim više baviti nećemo. Hvala. Ljudi, mi moramo da završimo posljednje dve tačke dnevnog reda. Molim, pa ne. Mi smo pod... Doktore, ne može. Molim. Hajde dva minuta, pa ne možemo za ljudi završiti. Otišli smo van teme. A molim vas, posjećate neku drugu tačku dnevnog reda. Ja bih stvarno zamolio naše uvažene koalicijne partnere da se oni ne... Stvarno bih zamolio naše uvažene koalicijne partnere da se više ne brinu o podelama u Srpskoj naprednoj stranci. Gledajte vi vaše podele, lepo se vi dogovorite šta imate, a vi ostavite Srpsku naprednu stranku na miru. Što se tiče ovog što je sad gospodin rekao Dragan, to je totalno, kažem, ne mogu da verujem šta on čovjek priča. To je isto kao ja kad bi radio zaposlen u bolnici na hirurgiji i otišao i radio u Domu zdravlja Valjevo. I plaćala me ovo. Kakve to ima veze sa racionalizacijom? Gospodine, ako je viša taj čovek u urbanizmu, on nije trebao tu ni da bude zaposlen. Onda ga skiniti sa urbanizma pa prebacite ga kod vas. Pa ga plaćite. Znači o tome se radi.
Kako možete? Nije to transfer, nije ovo fudbalska utakmica pa ćete da napravite transfer igrača. I nemojte više vi, što se tiče tih kadrovskih rešenja, pa naravno da treba da imamo kadrovska rešenja. Evo sad smo dokazali. Gde god imamo naših kadra, odlični smo. Super funkcioniše. Nemamo ga u ovom obdaništu. Rasulo, čiji je to kadar? Ko je postavio taj kadar? SPS. Čija je to tetka? Hajde, daj otvoreno da pričam. Čija je to tetka? Molim vas, doktore. I sad pričamo o tome kako neka žena ne može da se smeni sa određene pozicije. Molim. Meni ne treba ta pozicija. Ja sam rekao kako će Srpska napredna stranka postaviti kadar u ovom, kako se zove, obdaništu. Transparentno, onako kako budu ljudi izabrali i zaposleni. Molim vas, zaključujem, nema rasprave više, prelazimo, nema replike više, prelazimo na, nema replike više. Prelazimo, molim vas. Javio sam se pre gospodina Mite. Nemojte tako. Molim vas, izvolite. Gospodine predsjedniče, ja vas molim da stvari dovedete u red. Za početak, voljela bih da mi odgovorite na pitanje o kojoj tački dnevnog reda trenutno raspravljamo. Koja se zove? O čemu se radi? Da li je ovo tribina, debata, šta skupštinu interesuju koalicioni dogovori, sporazumi i nesporazumi? Ja vas molim da vratite rad skupštine u tokove koji poštuju poslovnik. Mislim da je odbornik u pravu, više ne dozvoljavam nikakvu raspravu vezanu za kadrovsku problematiku, za problematiku odnosa između jedne i druge stranke. Nastavljamo tamo gde smo stali. Znači, pretposlednja tačka dnevnog reda, molim gradonačelnika da uzme reč. Molim vas, izvolite ga zračnić. Nema smisla. Pa sasvim kratko. Na osnovu predloga, pisanog predloga poverenika Srpske napredne stranke za Valjevo, doktora Milana Markovića, u skladu sa koalicijnim dogovorom naše dve stranke, predlažem razrešenje člana gradskog veća Vlade Nikolića, izbor Saše Radosavljevića na mesto člana gradskog veća, obrazloženje za razrešenje Vlade Nikolića, biografiju Saše Radosavljevića ste dobili materijal. Hvala. Molim vas, da bi taj postupak sproveli, moramo formirati komisiju. Za komisiju predlažem za predsjednika Jovu Lukića, za članove Marina Andrić i doktor Snežana Rakić. Su tu? Molim vas, vi ćete biti u komisiji, da ga samo. Ko je zato da ovi odbornici budu članovi komisije, neka dignu ruku? Vidim da je to, ne treba brojati, vidim da je to većina. Molim vas, gde se nalazi kutija? Kutija se, molim vas da priđete stolu gde sedi sekretar, da uzmete svoj glasački listić, da glasate u susednoj prostoriji. Molim vas. Ajmo. Zoran Živković. Molim vas, znači, uzmete li tiče. Alo, ajmo. Da, moramo uključivati. Počinjemo, ajmo. Doktor Zoran Živković. Zorane. Živadin Niković. Molim vas, malo pažnje, molim vas.
sačka. Čak, moram, ne vredi, moram. Živadi Ninković. Marina Andrić. Aleksandar Vučićević. Milorad Ilić. Milorad Ilić. Jovan Lukić. Dragić Rakić. Žarko Vasiljević. Olga Jupkić. Mila Grujičić. Trajko Krstić. Doktor Dobrivoje Grujičić. Doktor Mihajlo Jokić. Doktor Zorica Jocić. Doktor Mila Marković. I to. Lijana Reljić. Lijana Reljić. Hoće dodati samo jednu. Doktor Snežan. Hvala.